Danas ću vam pokazati svoju dizajnersku vintage kolekciju torbica. Ali disclaimer, ništa od ovoga ti ne treba, ovo je samo moj hobi koji želim podijeliti s vama. Ova kolekcija nije velika jer ja jako probrano kupujem torbe, onako probrano, tako da i za sad imam svega 3. Prva je ova Fendi Croissant torbica. Iskreno malo sam se zeznula jer sam mislila da su ovi zapravo detalji metalni, da su zlatni. Ja puno više volim zlatne, odnosno torbice sa zlatnim detaljima. Tako da nekako ne posežem toliko za njom koliko bih htjela. I baš je onako dobar detalj za nekakav možda izlazak ili šetnju. Zaista nije velika, ali je preslatka. Druga torba koju jako volim nositi je ova Gucci Princi. Ovo je torba koju sam toliko nosila i toliko je iskoristila. Ovo je zapravo ujedno i moja druga torba u cijeloj ovoj kolekciji. Dovoljno je velika da sve što ti treba stane u nju, ali opet nije preglomazna. Je na jako puno outfita, s obzirom da ja zaista volim te nekakve zemljane tonove, primijetit ćete po svim torbicama. Tako da ovo je bio totalni pogodak. Treća torba koju sam nedavno triftala je malo možda netipična, zato što je dosta velika. Radi se o Celine Macadam tote bag. Nisam imala apsolutno nikakvu tote torbu, da moram nositi laptop, da mi sve onako živo stane u nju. Dosta velika, ali zaista će mi dobro doći za neke ovako situacije kada mi stvarno treba jedna veća torba. Mogu mi pišite u komentarima koja vam je možda najljepša. Je to moja mala kolekcija, ali vjerojatno će s vremenom još rasti.